Kako je udobno ođe, jebote. Moja mila, daj da preživim ovih 70 dana. Brate, ja nisam znao. Što? Ma be, šta ću? O, boli te možda. Koliko bilo? Koliko bilo? Sjedam. Ja sada njegove izjave primam. Da više sad neće biti Miljković, da juče je teo da me ženi, više sad ne. Sad se promenilo, sad više ne zna što je sa mnom. Sve im daje ovo što oni pričaju, sve. Sve. Ne primam se ja na njih, ja se primam na njega. Skuliraj se, sa crni stolom se iskuliraj. Ne mogu da se skuliraj, jer me boli to što on boli. Boli me. Skuliraj se, van stola se završavajte. Kosere se na emisiju sada i to je to. Ne dajte na sebe, držite se to. Želim mu dobro, Zorica Marković, svi. Skloni se od lune veštice. Ne ustaje tu, smeju se, gdje dojuče sam prebio sa ima do jaja. Pa to su tvoji drugari. Pa odjebem ću ih. Odjebem odjednom. Pa to ja kad sam ti pričala ko ti je drug, ti mi nisi vero. Dobro, sada vidi ko je ko. Maske padaju. Šta ću ja sad? To su tvoji drugari. Do sad su se polirali, tako da nema problema. Polirancija, znaš. Ne voli Marka, sad kod sve ko ne voli Marka, sad meni... Kad su me nazivali ovde da ne volim, da sam navika da budem druga, ta tvoja drugarica, kad sam ti rekla ti mi nisi verovo, sad, tek sad su verovo. Neću da je diram u Stefana, tako da boli me dopuno. Za drugari, gledalci 24 sata,